Nominacije sa Milanom Miloševićem su bile vrlo zahuhtane i zahtevne, onda se dogodio i neočekivani preokret. Za drugari su birali između Irme Sejranić i Lazara Čolića i došao je trenutak da voditelj saopšti rezultate. Milan Milošević saopštuje rezultate glasanja i Irma Sejranić je prva takmičarka koja će se boriti za opstanak u Beloj kući. Krki, stani ovde, ali ne možeš ti nekako da stojiš tu sam, u Stepe i Monika, rekao je Milan. Pored njih doći će Mihić i Denis, bit će čupavo, nasmeo je sve Milan. Denis, možeš da sedneš, Monika i Krle ostaju. Misliš li da si pokazala sve što si mogla, pituje voditelj. Mislim da nisam, odgovorila je. Imaćeš vremena, bar još 7 dana, Krle je drugi nominovani učesnik, rekao je voditelj. Stoga možemo da zaključimo da će ili Krle ili Irma da ispadnu u nedelju. Krle je 2 puta za redom nominovan od strane publike. Prošle nedelje je izbačen, ali ga je velika šefica pomilovala i vratila u šou.